Samira 5-0, ali ne ide lead game, 20, moraš da znaš tačno koliko damage radiš i kada smiješ da uletiš unutra. Samira ti AD carry koji je melee range, mislim, nije melee range, ali veoma low range, i onda moraš znati limite heroja. Tako da, razlog zašto ti ne ide je zbog toga što ne znaš limite heroja. Kad naučiš limite heroja, kad naučiš šta to Samira može i dokle može, to je to. Kaže Lighty, ogrebao sam nekom auto, brate moj, dogodi se Lighty, šta ti kažem, brate moj, takav ti je život u saobraću. Ti nekad nekog čupneš, neko tebe nekad čupneš, šta radiš? Treba da banem nešto. Kaže, naručio neke stvari sa Shopstera, skupio neke pare, oduženje, očekam da stigne. Đorđe, pošalji mi, brate, na Insta, na Discord neku sliku šta si naručio, ako hoćeš da ja, da ja pošaljem ljudima iz Shopstera da vidite, ne znam zašto, ali eto. Spamovanje Samire, yep. Of course, my friend! Naravno da možda pristiš. Ja mogu da pikam poslije za njega i to je to. Sorry zbog velikih slova, ma ne veri se ništa, brate. Ma možda pucaš u kojim hoćeš slovima, brate. Velikim, malima, ne beram ja fon. Možda boldoš također, ako hoćeš, ni to mi ne bi smetalo. Exo sam uzeo što mi je bolje nego heal, pošto smo low range AD carry. To sam pričao vezano za Samiru, morate znati limite. Koliko damage radite, koliko možete distankujete da bi znali, ali kad možete se bijete. Exhaust i, čekaj, nisam primacio scenu, Exhaust i Ignite će uvijek biti jači nego Heal Ignite, iz prostog razloga što Ignite counteruje Heal, a Exhaust i generalno 5, tako da mi smo lagani. Andrej Drveče, šta mislimo, Gor Drinker i Loj, ma vrate, nova sezone, interesantno. To je moj izbor reči je da nova sezona je interesantna, ja vam da kažem. Uzet ću obzir da je sve Buster, da je Rageblade Yasuo i one jedna od najbolesnijih stvari koje se vidu u skorije vrijeme u LoL-u. Tako da ne znam šta vam kažem, ljudi, nova sezona će biti pakao za balans. Imaju još 40 dana da balansiraju, ali mislim da će sezona 11 biti toliko problematična, ljudi moji. Znači, kažem, igrao sam malo na PBL-u i leti mi vrijeme zabavno, mi jako mi je fan, jer je novi shop, novi itemi, ono kao testiraš stvari, gledaš šta valja, šta ne valja. Tako da, interesantno je igrati, to priznajem, zabavno je, ali problem je što mislim da će biti broken. Mislim, nemam pojma, tehnički meni treba level 2. Da bi mogu da se dešujem. Opa, evo su. Ok, dva basica za jedan s njegovom pasivom, svako smo forsirali dva flasha. Ja sam uzeo dva creepa. Nice, odličan start, to mi se sviđa. Sad on opet možda da traži hook i onako traži hook ja, a guram sa pasivom. Tako da manje više smo ok. I oni su izmašili XP, but... Ok, sad moram da dobijem level 3 pod hitmo ovdje. Very good! Hvala puno. Znam, doktorski za ne. Notilo su hook manje više i onda follow up, ali krema apsolutno ništa. Šta je bolje, Valorant ili Counter? Meni se više sviđa Valorant od Countera, iskreno vam kažem. Mislim, meni više prija igra. A opet kažem, ne igram Valorant više, prestao sam da ga igram jer vjerujem da... Vjerujem da Valorant, mislim i general ti FPS-ovi, ali da bi ti bilo interesantno moraš igrati konstantno, to je jednostavno tako. Znaš, ti ako igraš jednom u 100 godina bit ćeš loš, i onda kad igraš jednom u 100 godina i kad nisi toliko dobar, bar meni nije toliko zabavno, ja ako igram volim da budem solidan. Mislim, realno vidjeli ste kad sam igrao, nisam bio toliko loš, nisam bio pretjerano dobar, ali bilo je interesantnih trenutaka i situacija, jer sam iole imao ruke u igrici. Hahaha, okej. Ne znam, da sam imao ulti ili nešto, da sam mogao dokanem, ovako je bilo baš teško. Nautilus je spreman, ja sam spreman, brate moj, idemo, ready. Rođen spreman. Si oni znaju da je neko to, on će baciti W ili nešto 100%. Sim poprilično nepotreban gen kod mlade Evelyn. Ali mi vraća sa kulicom, tako da to je dosta cool.
Pa sam ga pukao, bre. I blokiram polo ulter mogu. Pesto 3 iskreno, nam je do 3 na 2, okej, okay, pretty good, so far so good, treba bi se vratim nazvan Zerg Boots, Essence River, onda se svapujem i uzim objektive i to je to. Da imam egzoste, sačekat ću egzost, pa ćemo da im uložno pomone mojom bratu. Čekaj, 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 ne, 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 cc. Opa, dođi mi, prenesem. Op. Ok, dobro, mislim, o, mislim ono, double kill. Mislim, sad što će moja cijela ekipa umre, to je druga priča. Aha, ok. Camille je cancelovala Mordu ulti sa njenim ultom, to može da radi. Ajmo, ajmo, bratimo, ajmo, bre! Ajmo, bre, da ih bijemo! Opa! Haha! A šta da vam kažem, braću, znate i sami, ono, jače sam mire nema u ovoj sobi, ko kaže da je prazna soba osim mene, nije mi više drug, samo ću to vam kažem, a znate kako ga lomimo, braću, znači laganji Samira gameplay, ja vam kažem, evo, David napiše kakav doktorski Samira, već je znao da ću ovo da uradim unaprijed, pa je već napisao i očekivao ovaj play od mene, mislim, šta drugo, braću, Samira nije broken, evo, da sam ja dobar igrač. Ja mislim da ovo nije fight koji dobija, uzet ću obzir da dobio jedan basic attack. Kako je dobar carry. To što vi AD carry zovete dobar, mi to play zovemo broken. Šta ovo? Majok. Majok! Broken! Jo, oj carry! Ma to je samo moj nevjerovatan mehanički skill, brać, šta mi? Znači vi ste realno vidjeli samo mehanički, samo dobar igrač i to je to. Jedan li bim. Ti si broken, tako je, brate, reci mi da znam. Ova Camille. Ne, mogu se ubijem. Ok, malo mi je izbogovalo ovaj zid. Ok, sad sam ga, pretrali smo ga malkice, ali dobro, nema vezi. Malo spreviš sam trsti, moram da popijem vode, da će biti ok. Spreman sam. Svina, nekoga. Što? Dođeći! Pa. Next! Next! O, vidi ga Lucian. Pa, Jess Lucian, nešto ima, imaš mormanu, mnogo si jak! No, što deš? Ok, deš malo, ne radijem. Za malo da i njega raznesem. Kukulele. Dobro, ja sam baš baš sam jak. Mislim, malo smo ga izintovali, ja sam baš jak. Verujem da će Evelyn sada da tlačuje život, ako mene pitate. Ova Camille mi radila previše damage-a, ali sve je okej. Okay. Balanced, uvek balanced, brate. Uvek balanced, kako drugačije. Šta? Doći, please, doći. A moram da prestanem, mnogo je zabavno, braću, ja ga bukvalno klepim s jednim basicom, skinem u pola healtha. Nehumano je koliko damage radim na ovom heroju. Iako mislim da Dead Dance ošte nije toliko loša opcija, radi brda damage. Pomognem pretra. Jako lepa rotacija. Ubio sam dvojicu. Nije bilo dovoljno, ali ubio sam dvojicu. Leblanc je malo došla iza leđa pa nas isekla. Ultim je, ja sam sa lootom našao tovo Luciana. Došao Luciana nema ništa armora, tako da to ima smisla. Dva mountaina, treba nam taj sol iskreno. Treba nam sol, moram da preživim još duže. I dalje mi rade dobro količinu damage-a. Okay. Brate, ili se bijemo, ili se ne bijemo. A ne bijemo se sa tim.
Jako lošu u tim ulici. Samo ono sam se povučemo nazad, to je to. Čekaj, gdje mi je penta? Where is my penta? Dođi vam! Dođi vamo da te nanjušim! Ne, ne. O, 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 let's go bre! Lomi sa Samirom! O tome vam pričam, razumete ljudi? Znači, realno YouTube ste šale TV odmah, ako niste bacili subscribe, ne znam šta vi radite, braćo moja, lagana pentica sa Samirom. Znači, o ovome vam pričam, znači sreća pa sam ovo snimio, Klara ono lagani, jedit još ja lagan klip, idemo do 100k na YouTube-u. A znate braćo, znači znate i sami, ono LeBlanc, 1-1 full health, lagana priča, ja sam rekao braćo, flash heal, znači ne flash heal, nego flash exhaust, to sam vam rekao, flash exhaust. I braću, to je to. To je to, bežimo. Retreat, fallback, boj, znam da sam prejak, ali ne moramo sad da preterujem ovdje. Kako sam ga spasio, morde, znaš moju PayPal adresu. Ne beli se ništa, samo pusti taj cash. Lagana priča, braću, šta smo im uradili. Okej, begamo nazad, imamo 4000 golda. Sad sam mnogo jak s itemima, ali ne, možda, može, we winning, okej, odlično, bravo ekipa, ja sam ih to naučio da uradim. Šta se ovdje događa, aha, LeBlanc izbrisao ovog Lutadora. Dobro, mislim, ovaj kill za nas kad njih izađe, ono, čeka ga vojska, brad. Bukvalno, ne može dori ništa. O, o, držiš ga! Kako mi se, sviđa mi se mnogo ovaj dash nije mi spasio, ne, baš incin. Dobro ljudi, to je to, imamo 20 sekundi, možda možemo završimo game, ljudi, hvala vam puno, lomimo ga na max, znači ja sam rekao, flash, exhaust, to je to. Ova, Kamila, vratno se bije s nama. Je, okej. Jo, Lucijane! Pa gdje si čoveče, ja ti ne vidim nešto. Ej, dođi, vala, uleti, brati. I, kakav jer, okej ljudi, da, pa klasika, braćo moja, ono, znači lagana Samirica, zna se kako mi to radimo s LeBlanc, da me bisiku jednom, ajde LeBlanc, želiš da defaš, ne možeš da defaš, liče, gdje si pošao, a GG u chatu. Znači, lagani GG u chatu, braću, samo ću to vam kažem, znači, zna se kako mi to radimo sa Samiricom, lomimo ga na max, jer drugačije ne možemo. To je to, braću, to je to, odvalili smo ih ko glupane, daćemo honor Nautilusu, jer realno Nautilus je realno doca, brat je uradio svašta i sad nisi još igrao ovog flexa jer ovo je bilo jako zabavno, tako da moram da nastavim delay. Ljudi moji, GG u chatu, također brat kaže pozdrav za YouTube, već znaš, znači Klari šaljem, ovaj game kamera je malo čudna, ali nema veze, realno gameplay je nadoknadio to što kamera nije dobra, samo to da vam kažem. GG, standardnih 28.8, a klasika brat. Kažem, ljudi, sjećate što sam vam rekao pre pola sata, vi meni niste verovali. Znači ja sam vam rekao da ja moram malo dintujem, da se ne predaju. Jer ako se predaju ne mogu da obijem pentu, znači ja to vama kažem, braću. Ajmo da si igramo Find Shina. Igramo se Find Shina,